Kažete mi samo koliko to dugo vremenski stoji? Možda, ne znam, meni konkretno možda je 15-20 dana, a njemu je verovatno, njemu je i duže. Ja nisam bila tu, ja sam bila u Belgiji, oni su bili tu sami, njih dvojica, jedan 18 godina, jedan 20. I kad sam se ja vratila, on mi je rekao nešto me je Srbija, mu dala onaj neki sinopen. Dobro, je li to sada krenuo kad ste se vratili iz Belgije? Sad sam ja za ponedeljak zakazala dermatolog. Dobro. Jer više sad... Da ostane i na usisavaju? Da, i čekako, ništa, mislim, možete vi usisavati, ništa to nima, ne znam. Znači, nešto ništa, stenice, koktel namenskog preparata ili temperatura od 50-60 stepeni. Pa da, ne mogu ja to... Tako da kažem, kada se stenice tako jednostavno uništava, ljudi bi to sami rešili. Isto izbacivanje kreveta ništa ne rešavate, jer sve što je zaostalo van kreveta ulazi u novom krevetu. Znači, svakom klijentu se savjetuje da otpav na tom istom krevetu, bez izbacivanja bilo kakvih inventara, da li su... Pa da, drugarica mi kaže, moraš sve paliti. Pa di ću palit sve i kupovat odakle mi. I sve to zapalite, ok, tako kako ona drugarica rekla, sve to zapalite i ako se opet ljudi pojavljuju... Šta onda, da. Šta onda? Da, mislim. Mislim, ljudi slušaju, mislim, savete, mislim, ljudi koji automatski uopšte nemaju iskustvo u tom domenu. Da, pa da. Tako da ne idemo sad, kažem, u detalje, znači ovo sam rekao, malo rasva sode bikarbone, malo cinkove kreve na ovim ranicama, koje ste uočili. Pa cink smo pili kao tabletu. A možete cinkove kreme stavljati. Kažete mi samo ovako, jeste tu? Da. Kažete mi jeste imali ujeda do sada ili niste imali ujeda? Jeste samo vidjeli bube? Čeka. Opa, dobar dan, za dezinsekciju. Kažete mi ovako te bube koje ste otkrili. Samo pokaži, molim. Jeste imali ujeda? To je to. Samo ako možemo. Jel vas boli, tako? Srbi. Baš Srbi, tako? Čekaj, možda je to bilo sinoć? Ovako na svetlu. Unazad par dana. 2 nedelje. Bolje na svetlu. Da. Da je... To je to. Kažete mi, jeste sačuvali koji primjerak tog insekata? Jesam. Ako možemo pogledati, čisto da bismo... Ako je ostao, ako nije... Ovo je bube, ono što skače. Prvo je bilo to naranđasto. Klasična buva. Buva, jel? Da. Mamuj. Klasična buva. A vidjeli ste nešto kao nalik naranđasto boje, tako? Jeste uhvatili taj primjerak ili niste? Ona je to... Jako odmah se... Je li bila puna krvi kad ste pritisnuli? Da. Ne, bila onako... Ova jeste. Ova jeste, a ona druga nije bila puna krvi. Ova je bila samo naranđastin i ja... I onako ima sitnu glavicu i onako oblo telo. Ako možete se setiti. Oblo telo je tako. Da. I odmah se raspadne onako. Da, ali nije skakala, je tako, išla je samo po zemlji, tako. Samo našla. Ja mislim da je to stenica, jer prvo je stenica bila. Da. E onda posle... Ali vi ovdje imate situaciju i stenica i buva, znači ovo ukazuje na pojavu ovih, da kažem, klasičnih buva i to dobro nahranjenih buva, a imali ste verovatno i stenice. Prvo su, da, stenice. To je bilo putem one farmerice koje ste kupile, tako. Sad 2 put sam ja oprala te farmerice na 50. Dobro. Jel to Pa jeste, ali u principu oni su već izašli. Najeli su se krvi, stacionirali su se u krevetu. Ništa to ne znači, ako ste to dobili, znam, iz nekih prodavnica. Da, farmerice, da. Jel tačno je tu imala ujede gde su farke bile skroz? Znači, je to bilo sa pijace, prodavnice? Baš džabe. Baš džabe, tako. Da, radnja, baš džabe. Nikad tamo nismo kupovali, eto, kupili i dobili gratis. Vjerovatno da nisu dobro isprali ili je se pomešalo sa drugom odećom. Ko to zna? U svakom slučaju, to što ste prali, ok, sve to lepo, mislim, u higijenskom smislu reči, ali one su se već zavukle u krevetu. A je ona preživi vodu? U principu, ako na 50 stepeni, ne bi trebalo. Pa na koliko preživi? Ne bi trebalo, ali vi ste pre nego što ste stavili, da, već su se raširile. Već su se raširile. Tačno. Tako da je to to. Mi smo imali, tu smo ostavili, onda smo ovo nasprejsali ovim rajdom, sve unutra. Dobro. Znate.
Dobro. Sve smo izvadili napolje, sve preprali. I pre nego što smo vratili sam sprejisala. Dobro. I jedan dan ih nije bilo. Dobro. Da bi posle ponovo. I nakon ovog rejda koji ste preskali, ili tako? Jest. I opet su se vratili. Da. To je to. Mislim, ja to svima dokazujem da je rejd kao rejd ništa ne znači. Da. Jer kad bi se rejdom završavalo, mislim da li toliko službi u Srbiji radilo i primjenjivalo taj specifični tretman koktelom preparata. Mislim, ja sam to prvo uzela, znači, naravno. sprej kao sprej, znači u suštini je samo da kažem kontaktnog dejstva. Znači, samo ovako kako poprskate. Ako poprskaš bar to što vidite. Da. Ali ako bube nema, za par minuta ispori kao da ništa ne Tačno. Drži ih možda na stojanju 6 do 12 sati i to je to. Da. Znači moramo rešiti problem tako što direktno uđemo u svim šupljinama gde bube mogu doći. Odnosno gde se bube nalaze. Sad šta mi klanjamo ili... Kažete mi da se podsjetimo, prvi ljudi su krenuli pre 15 dana, je li tako? 2 nedelje. Ima i Jesu više. bili svakog dana ili onako sporadično bilo s vremena na vreme? Svaki dan. Svakog dana su bili ujedi. Svake noći, svako. Jeste se budili u toku noći? Da. Od ujeda, znači niste mogli da... Već 2 nedelje redom. U toku dana nešto da li vas grize ili samo toku noći to bilo? Bilo u toku dana da mi se pojavi, ali ne osjetim. Ali u toku dana ništa niste osjetili, ili tako? Ne osjetim ugriz. Zašto pitam? Zato što ako je buva, ako ste imali da kažem više buva, znači to će vas ujesti bilo kada. Neće čekati noć da se... Ali ako to tokom noći, definitivno ste imali veći broj stenica. Bilo u toku noći i u toku dana recimo sedim na stolici, a mi sumnjam i na tu stolicu, nismo me sprejsili. Dobro, ova? Da. I sedim i pojavi mi se, to mi se baš pojavilo. Ali to što se pojavljaju, to je taj prestanak analgetike koji su oni imali u toku noći, zato što stenica ubrizga analgetik. To je bilo da popodne. Da, buva nema analgetik, buva odmah osjetite u toku dana. Ali ako ništa ne osjetite, ako to drži, šta je znam, 6 do 12 sati odjednom krene, znači da to je ipak bilo preko noći. A i ta buva sam našla, bila na meni, ona skače, ja držim ovu majicu, držim. Da, ali kaže, vi ste pokupili ne samo i buve, već i stenice. Neverovatno, da. Tako, šta je to, mislim, moramo rešiti situaciju. Ništa ovako, znači, generalno šta će se raditi? Radit će se, znači, kompletan tretman, ne samo ove sobe, nego i kompletnog stana, jer se to zove poterivanje. Znači, rešit ćemo ovu sobu, ali ako ne radimo ostatak prostorija, mogućnost da pređu je jako velika, tako da ćemo raditi kompletno sve, može u principu slobodno biti dok sobo radi, ali nakon završetka tretmana izlazite vani. Jedno sat vremena, nakon sat vremena dođete, otvorite prozore. Sad mi samo kažite šta da sklonim. Jer kod mene recimo u principu, pa ne, mislim, meni to ništa ne znači da li je haos, mislim, normalno utječe na efektivnost, ali u principu, samo da pogledam, jeste vi ovdje spavali, ste učavali nešto od ujeda do sada? Nisam. Niste. Zašto to pitam? Zato što ako niste učavali ujeda, ja vam neću podizati krevete, ali u onoj prvoj sobi moram podići krevete. Da bih silom zemlje teže... Pa ovdje bi ja samo... Da, malo ćemo podići, znači krevete, ovdje šupljine u ormarima, znači gdje se spaja drvo sa drvetom i to je to za sada. Ako su ujedi ovdje ponavljaju, preporučuju bi vaše čerki da... Ili da ovo pridignem negdje, da to ću ja, to je moj posao. Vaše pravilo kod stenica, da se prespava ne samo u toj sobi koja je bila subjekt, tu je da već i u ostalim sobama gdje vaša čerka nije spava. Zašto? Zato što jedino što izvlači stenicu, kao što pretpostavljam da ih imate, je ugljen dioksid čovjeka prilikom sna. Jedino spavanjem u ostalim prostorijama nego 3 do 5 ugljen dioksid čovjeka prilikom sna. Znači ono što ispuštate tokom sna. Od toga on živi. To ih izvlači. A izvlači ih napolje. I to je, mislim, objašnjenje zašto stenicu je da toku noći. Zato što ima savršen senzor za čovjeka u fazi sna. Aha, jer kad izdišete imate jednu vrstu ugljen dioksida, kada ste budni imate drugu vrstu ugljen dioksida. Tako da bi se provela efektivnost tretmana, morate spavati u svim sobama, jedno 3 do 5 dana, normalno prvo ćete spavati u toj sobi, ako nema ujeda, morate spavati u osnovnim sobama da bi se utvrdilo da u osnovnim sobama nemate ništa. Morate se malo žrtvovati u medicinskom smislu reči, ali to je jedini način da... Ali ja mislila da i ne spavamo prvu noć. U principu ne morate spavati prvu, drugu noć, znači sve je to okej, ali morate treću noć opet spavati u tom krevetu. Pa tako, normalno, da. Drugačiji način, ako se otprilike nakon 3 do 5 prespavanih noći u toj sobi ništa ne uočava, nema ujeda, svraba i tako dalje, spavate u narednoj sobi. Čak i ako ništa niste imali ujeda do tada, moj savjet je da prva, najkažem izraženija osoba, odnosno vaša čerka, spavate u toj sobi, da bi se utvrdilo da li je efektivno, da li ima prisustvo stenice u toj sobi. Zašto? Zato što kad u principu nauka još nije napravila 100% simulator ljudskih bronhija prilikom sna. Jer kad bi napravili, mi bismo stavili taj simulator, one bi izašle i završili posao. Tako da morate, mislim, razumjeti u principu taj biološki ciklus stenice. I ovo isto ćete i ovdje, kažem, spavati otprilike za jedno 5 do 7 dana. Ova mlađa čerka opet nije osjetila, ona je u onoj maloj sobi. Da.
ona Pa to je to, mislim generalno, to je to što sada što mogu reći. ali tu je uglavnom tu. To je to, ovo ćemo podići, vidjet ćete kasnije šta i kako, objasnit ću vam dalje, daću vam dalje uputstvo po završetku tretmana.